po 2000 dinara, jedan viski, nekoliko flaša vina i dva laptopa ukradeni su u toku samo jedne noći iz pet valjevskih kafića. Lopovi su u lokalu iz kog su uzeli najviše, laptop i dve flaše pića, ostavili i papir sa porukom. Baš na šanku, pored sveske, gdje piše se ono, papirić obično bijel. I šta piše? Žao mi je, muka da treba. U lokalu pored ukradeni su novac i vatromet. Obili su nam vrata, ušli unutra, uzeli depozit i nešto što sa strane što je bilo novca, to je bilo ukupno 2000 dinara i jedan vatromet. To je sve. Čini se da lopove na krađu nije naterala muka iz gladi. Iz prodavnice u centru grada uzete su samo cigarete. Nama su pokušali tri puta da obiju radnju. Upali su i uzeli su cigarete. Ostavili su jedan džak koji smo našli. Našli smo krš, poplava je bila. Baš je bilo nerada. Pokušali su komšijama, su uleteli u ćevabdžinicu i u pekaru i pokupili su pazare i to je to. Sramota je da se ovoliko krađa dešava u Valjevu i to u centru grada. To kažu neki od vlasnika lokala koji su obijeni. Drugi krađe komentarišu jednostavno žargonski, jadno je i klošarski. Mislim da je ova sredina tako jadna i da stvarno nemam šta da kažem na takve stvari, stvarno. Pa ništa šta je. Mora da je natjerala stvar do vuka, čim je tako. Jer to je stvarno jadno i klošarski. Neki od izvršilaca ovih krivičnih dela već su uhapšeni dok se za nekima još uvek traga.